jul, 10 sati i vreme za jutarnju kafu. Danas, boga mi, samo 19 stepeni u odnosu na prethodne dane, dosta hladnije. Možda zbog toga ne možemo i ne možete da se razbudite, pa zbog toga skuvajte jednu kafu i ostanite uz jutarnju kafu naše televizije. U prvom satu ćemo pričati o festivalu Pantomime koji je nedavno održan i završen u našem gradu, tačnije u Beogradu. Zatim nam dolazi Miomir Petrović negde oko 10.30 i pričamo o njegovim knjigama, a onda u 11 sati Zoran Živković. Tako da, eto, svakako preporuke, ostanite uz nas, dragi gledalci. Nego, ajde, idemo redom. Marko Stojanović, ko bi drugi nego pričao upravo o tom festivalu Pantomime koji je nedavno održan u Beogradu. Marko, dobro vam došli u ovu jutarnju kafu. Je li bilo malo problema da se jutro razbudite? Svi nešto kukaju i žale se jutro, ne mogu da se razbude zato što je onako nekako tumurno i mračno i hladno. Ne, meni je bilo super. Super? Jeste, meni, ja imam dva psa. Dva? I onda ako se ja ne probudim na vreme, onda dođe prvo jedan kod kreveta, onda nešto laje, priča. Pa dobro zovete. Jeste, a drugi skoči na mene i legne mi preko stomaka i tako gleda kao da se ništa ne događa i oni me razbude uvek. Pa koje su rase ti psi? Od domaći, neki mešanci. A domaći, neki mešanci. Da, da, nisam ih ja birao, birali su oni mene, tako da, odnosno moju porodicu. Pa dobro. Marko, rekoh ja da je održan Međunarodni festival monodrame i pantomime. Koji je to bio festival po reču? 44. iako festival postoji od 73. godine, to je jedan od najstarijih festivala pantomime u Evropi i jedino što je u ona neka tmurna vremena pauzirao nekoliko godina pa se obnavljao sredinom 90-ih, baš u vreme kad se ja vratio iz Francuske sa studija pantomime pa sam i tada pripomagao malo nekako i taj festival je mene odveo praktično u Pariz na te postdiplomske studije 1991. godine i ja sam emotivno vezan za taj festival i uvek ću ga, koliko god bude mogao, u zvaničnom ili nezvaničnom obliku pomagati. Da, imamo i neke fotografije i to isto možemo... Ovo je konferencija, ovo je druga svetska konferencija o pantomimi. Koja je isto održana sada? Tako je, da, paralelno sa festivalom. Ove godine na predlog naših članova Svetske organizacije pantomimičara smo ušli u partnerstvo sa festivalom koji je prošle godine dobio specijalnu nagradu Svetske organizacije pantomimičara za doprinos razvoju i promociji pantomime i to recimo godinu dana pre Londonskog festivala pantomime. Naš festival je dobio tu nagradu i ove godine smo praktično jedni drugima bili prateći program, odnosno partnerski program. Šta je ovo? Ovo je sin Marcela Marsoa, koga smo doveli na konferenciju. On je držao radionicu joge, pošto je on jedan od prvih ljudi koji je doneo jogu u zapadni svet. Davnih vremena, u hipi vreme, dakle 60-ih godina, je bio... On praktično živi od toga što drži master klasove joge po svetu. Rekla bi da je bilo dosta zainteresovanih, dosta polaznika. Pa da, ovo još i nije toliko koliko je umelo da bude. Obično je bilo između 20 i 30 ljudi na svakoj radionici. Imali smo 9 radionica, dakle joga, pantomima, klasična pantomima. Ovo je radionica klovnova. Ovo je Amira Matijas iz Izraela, jedan od njihovih najpoznatijih klovnova i pantomimičara. Imali smo komediju dell'arte, maske, dakle baš je bio onako bogat program radionica u 3 dana, 9 radionica po sat i kusur vremena za naše studente i za sve članove Udruženja dramskih umetnika i za sve zainteresovane. Za članove Udruženja dramskih umetnika i studente i đake umetničkih škola i ovo je ova dama proseda, to je bivša supruga Marcela Marsoa, Ela Jarošević, koja ima najvažniju školu pantomime trenutno u Francuskoj. U Francuskoj? Jeste, u Parizu. Radionice su bile potpuno besplatne i prisustvo konferencije također. Evo, opet smo se vratili na ovu fotografiju s početka, ta konferencija. Jeste. To prvi put da je održana konferencija ili prosto, Marko, ajde kažete nešto? Dobro. Drugi put, prošle godine je bila također u Beogradu, sam organizovao tu konferenciju. To je prvi put da se uopšte u svetu organizuje konferencija o pantomimi. A kako to izgleda? Kako izgledala ta konferencija? Pa, dakle, jedan deo programa su bile radionice, razmena znanja, drugi deo programa koji je meni lično bio važniji su diskusije.
dakle, razgovori kao na bilo kojoj drugoj konferenciji, naučnoj ili umetničkoj, sedeli smo i razgovarali. Cela ideja organizovane te konferencije upravo da sakupi sve ljude, profesionalce pre svega, umetnike i profesore iz celog sveta koji se bave pantomimom i pozorištem pokreta na jedno mesto i da ih natera da međusobno razgovaraju. Pošto kad se ode na festival, čovjek nema vremena, sedne pošteno i da se ispriča, pogotovo ne svi zajedno, da sede za jednim stolom i da razgovaraju, jer jedni imaju probu, drugi nameštaju svetlo, treći su završili predstavu pa odmaraju i tako dalje, tako da festivali nisu zgodna mesta za to, zato smo prošle godine prvi put napravili tu konferenciju. Prošle godine je bilo preko 70 učesnika iz 22 zemlje, čini mi se, ove godine nešto manje, 50-ak učesnika, ali prvi put smo recimo imali koleginicu iz Južnoafričke republike koja je praktično predstavljala cijel jedan nov kontinent za našu organizaciju. Veliki broj imamo ljudi, članova u Aziji, u Severnoj Americi, naravno u Evropi. Dakle, već ima došlo ovaj. Koliko dana je trajala, trajao ovaj festival? A, festival? Festival 4. 4 dana. Da, festival 4 mi. Dobro, dobro. Osim vas, ko je još bio selektor festivala? Predrag Miletić? Predrag Miletić je selektor festivala. Dobro. Ja sam samo ispred Svetske organizacije pantomimičara pripomogao da se dođe do kvalitetnih predstava pantomimskih iz sveta. Pozvao sam sve naše članove da se prijave na festival, tako da praktično oni koji su učestvovali na konferenciji našoj su učestvovali i na festivalu Monodrama i Pantomime. Bile su 4 predstave pantomimske, od toga jedna domaća i 3 koje su došle preko Svetske organizacije pantomimičara iz Gruzije, Bugarske i Nemačke, Republike Srpske, vidimo ovde, da. To su dalje monodrame, o njima ne mogu da govorim, nisam sve ispratio. Ali, jel možemo da kažemo kako je zapravo festival, na koji način je otvoren, ko je otvorio ovaj festival? Festival je bila jedna lepa modna revija kostima pozorišnih i baletskih i operskih iz Narodnog pozorišta. A pa to je dobra ideja, otkud to? I vi volite malo ovako da se to modernizuje. Ja sam stavio sa strane i gledao. Pa dobro, to je baš lepo. Nisam učestvovao, nemaju tako velike kostime. Možda za operski pevač. Pa dobro. Zvanični deo je otvorila Anđelka Prpić. Monodramu. Ona je igrala svoju monodramu na otvaranju, a poslednje je igrao profesor doktor Aleksandar Ilijev iz Bugarske, sa njihove Nacionalne akademije za pozorište i film u Sofiji. On je odigrao jednu od svojih starijih predstava, igrao je Pieroa. Želja nam je bila da malo festival zamiriše na te neke starije dane i da zamiriše na klasičnu pantomimu, ne samo na nešto što je moderno, nego čisto se vidi da u svetu postoji i jedna i druga strana i sve ono između. Sve to je zapravo, odnosno ovaj festival je takmičarskog karaktera. Tako je, tako je. Ko je bio u Gruziji? Gruzini su pobedili u tom pantomimskom delu. A ko je bio u žiriju? Da vam kažem iskreno, ne znam. Stručni žiri u sastavu, evo znam ja, glumac Milan Caci Mihajlović, dramaturg Molina Udovički i teatrolog Dragana Bošković. Koliko je nagrada dodeljeno, da li to znate? Znam da dodeljuju Zlatnu kolajnu za pantomimu i za monodramu, nagradu publike i mislim nagradu za, čini mi se, za komediju, bar su imali ranijih godina, ne znam sada stvarno. Ja nisam direktno uključen u organizaciju festivala, tako da nemam te informacije. A dalje možda neko, znate možda ko je dobio prvu nagradu? Prvu nagradu u Gruzini, jeste u pantomimi, to je pozorište Amiran Šalikašvili, to je gruzijsko... Jeste gledali tu predstavu? Da, odlični su. On inače gaje jedan vrlo specifičan stil koji meša klasičnu pantomimu sa klasičnim i savremenim baletom i sa folklorom. To je Amiran Šalikašvili, on je nažalost preminuo pre, pa moguće da ima i godinu dana ili ne čitavi godinu dana. On je jedan od začetnika pantomime u Sovjetskom savezu još, dakle ne samo u Gruziji, nego još u Sovjetskom savezu. I on je, kažem, gajio taj jedan vrlo specifičan stil koji je vrlo gledljiv, bogat kostimski, bogat muzički, bogat u telesnom izrazu, jer, kažem, spaja puno toga. I jako su im zanimljive predstave, jer uglavnom su igrali po nekim legendama
gruzijskim i narodnim bajkama i pričama, pravili predstave i to je, verovali ili ne, repertoarsko pozorište. Oni su na budžetu grada Tbilisija i oni imaju u stalnom radnom odnosu uvek između 20 i 25 pantomimičara. Dakle, postoji čak i stalni radni odnos za pantomimičare. Nama malo neobično, posebno neobično na zapadu, tamo ne postoji ništa slično. Dobro, ali generalno, čime ste se vodili kao selektor ovog festivala? Šta ste to hteli, eto, na ovom 44. festivalu da predstavite beogradskoj publici konkretno? Različite pravce koji postoje, dakle, od klasične pantomime, gde Pierrot je jedan od likova koji je nastajao iz Comédie de l'Arte na ovamo u Francuskoj i koji je baza za savremene pantomimičare tog klasičnog pravca. S druge strane, imali smo Gruzine koji su vrlo, kažem, specifični u tom izrazu, gde spajaju nešto što je njihovo nacionalno, tradicionalno i sa savremenim baletom i sa klasičnom pantomimom, vrlo interesantno, vrlo plastičan pokret, prelep. I treći je bio taj Nemac koji je jedan onako spoj klovnova, improvizacije, joj, kako se to danas zove, lip-syncing, imao je čak i elemenata toga, to je ono što smo mi nekad zvali kad se peva na playback. Dobro. E sad, to je nešto, Bog zna kako, popularno po YouTube-u, internetu, da kogod hoće, pusti sebi neku muziku nekog drugog da peva, oni samo otvaraju usta i nešto, mislim, kako da vam kažem, za to ne treba nikakva škola i bilo kakva edukacija. Dobro, treba i za to imati talenta. Ne, kažem da ne treba, ali to je to, ta promocija diletantizma koja se događa na planeti već jedno 25 godina, gde svako može sve da radi. Ali to možda i smejavanje toga? Jeste, to je bilo, da. To je bilo to. Simpatično je bilo to što je on radio na sceni. To je bilo solo predstava sa tim, kažem, elementima klovne raja i toga što danas može da se vidi. A šta je možda, po vašem mišljenju, najviše i koja predstava je zapravo najviše interesovanja izazvala na ovom festivalu? Zanimljivo. Ne znam. Ne znam. Meni su ubedljivo bili, meni je bila zanimljiva i ova naša predstava koja je igrana. A to je? Pantomimska, ne znam kako se zvala, ima engleski naziv. One step ili nešto step, neki korak. Nemamo ovde zapisano. A ko je izvodio zapravo odakle? To je, ne znam, ja ne poznajem te ljude, nažalost, to su neki mlađi ljudi, nisam mnogo pratio šta se događa po akademijama, ovim raznim državnim i privatnim. Vrlo, Sekulović se preziva, devojka koja je igrala, ona nije glumica po struci koliko znam, ali ima izuzetno sposobno telo, prosto gimnastičko, ona je zbilja... Elastična. Ne samo što je elastična, nego ona izvodi različite gimnastičke elemente na sceni. To kod nas nisam vidio do sada i to mi je bilo jako zanimljivo. Treba im... Vrlo je to dobro izgledalo, samo im treba im školovanje telesno, ako to mogu tako da kažem. Znači, bilo bi dobro da svi... A kako, u kom smislu telesno? Pa u smislu, malo je to neobično poređano, malo je bilo u nekim trenucima previše... Možda nabacano? Pa da, i previše crtano na sceni, bespotrebno. A te potrebe da čovjek crta na sceni obično dolazi iz toga što nije čovjek iz te sfere, nije školovan u tom domenu i onda se plaši da publika neće razumeti, ali publika jako dobro razume. Da, i ovo da kažem svakako našim gledalcima, evo, za jutarnju kafu, čast nagrađenih van konkurencije. Kristina Šikanić je izvela monodramu o životu velike balerine, plesačice Isidore Duncan i ja Isidore, što je meni ovako posebno zanimljivo i drago. Ali baviti se pantomimom danas, koliko ima interesovanja, ovi mladi glumci, da li vi morate da budete glumac, a evo vidim i sve više se pokreta, pa čak i baleta uključuje u to, ako se ne varam. Morate da budete školovani za nešto, kao osnova da bude ili... Da, mislim da... Za početak da bude... Ja sam pristalica formalnog obrazovanja.
To sam i svojim studentima uvek govorio, vama škola daje jedan način razmišljanja, eventualno vas upozna sa još dva, tri, četiri, ali samo upozna na tom nekom informativnom nivou, ali ono što vam škola daje nije samo diploma, već mreža, ona koja vam čuva glavu, akrobatama na žici, ona mreža dole. To vam daje škola. Dakle, u trenucima kada ne znate kako da razrešite neki lik, ulogu, predstavu, nađete se u nebranom grožđu, što se kaže, nemate izlaz, uvek možete da se vratite na te osnove koje ste pokupili u školi i da pomognete sebi da izađete iz ćorsokaka. A što se tiče pokreta igre koji se sve više uključuje u to, je to nešto moderno ili je uvek bilo tako? Uvek je bilo tako. Sada, naravno, trendovi u pozorištu su... Se menjaju, naravno. Pa menjaju se. To se menjalo ranije na 10 do 20 godina, sad se menja na 5 do 10. U našem pozorištu se menja na 50. Pa ne. Od prilike, da. Mi i dalje volimo da izađemo na scenu, da stanemo, podignemo ruku i kažemo repliku. Da se čuje, da se zna. Kod nas nema toliko pokreta. Naravno, uvek ima eksperimenat, ima ljudi koji eksperimentišu i svaka im čast na tome. Menja se, potreban je pokret. Telesni izraz je osnov. Prvi pripovedači, ne smemo da zaboravimo, su bili pantomimičari. Na tu trenutku kada čovjek nije imao glas i mogao da vodi ovakve emisije, morao je nekako da komunicira sa svojim saplemenicima i sa svojom porodicom i to je činio pokretom. A kako je u našoj biti da uvek nešto preuveličavamo, izostavljamo, zaboravljamo, dodajemo, izmišljamo, tako su i ljudi morali da pričaju neke priče. I te priče su pričali pantomimom kad nisu imali glas i reč. A kada ste se vi opredeljivali za to, zbog čega je baš pantomima vas onako zaintrigirala? Pa da vam kažem, nije. Nije? Nije. Dobro. To je taj, ako, ja ne volim da koristim reč talenat, ali ako je tu sklonost ka telesnom izrazu neko otkrio kod mene, to je bio profesor Maks Janković koji je predavao scenski pokret na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Što niste išli baletske igrače, Marko? Nama fale. Da, znam. Nije da nisam hteo, ali sam otišao ovamo. To je bilo pitanje autobusa. Ja sam uskočio u autobus 67 koji je vozio do Fakulteta dramskih umetnosti i obreo se tamo. Trebali ste na nekoj 95 ili 16 do trga. To vam kažem. Do Narodnog pozorišta. On je to prepoznao kod mene. On me ostavljao posle časova scenskog pokreta, pošto sam ja bio mlad, ja sam sa 6,5 godina upisao fakultet, on mi je rekao, mali, dođi malo, ajde ostani ti malo da ti pokažem pantomimu to malo. I onda je bila ta strašna nedoumica kod mene, da li pantomima ili Roze Minjoni, oni, pošto u kantini na fakultetu smo imali odličnu hranu, ne znam kakav je sad, i slatkiše, bili oni Roze Minjoni sa rumom, bili su odlični i onom grožđicom na vrhu onako. I onda je bilo da li Roze Minjon ili pantomima, kako sam vas pitan da poštujem starije, onda sam ja ostajao sa profesorom i to me je kasnije praktično odvelo više na tu stranu telesnog izraza, komedije, pantomime, Klovne Raja. Ali jeste vi jedan od naših najpoznatijih glumaca koji se zapravo bave pantomimom. Ima li još neko i generalno kako je danas, koliko je interesovanje mladih ljudi? Nema interesovanja u principu. A zbog čega? A to je normalno. Interesovanje raste sa poznatošću pantomimičara. Kada oni se sklone, odu ili umru, onda interesovanje pada. To je u svim zemljama tako. To je kroz istoriju pantomime tako. Sve je nekako na plećima pojedinca. Posebno u današnje vreme nema interesovanja zato što je danas sve brzo. Poslednjih 30 godina nas vaspitavaju da je najbolje da se obogatimo preko noći, još je bolje ako nekoga prevarimo, a ne da zaradimo pare pošteno. Dakle, to nam se usađuje, to nam je usađeno u našu kulturu poslednjih 30 godina i u tom slučaju vi sa pantomimom ne možete se obogatiti preko noći. Vi prvo morate nešto da naučite, morate savladati svoje telo, morate da ga oplemenite, morate da vežbate mišiće, ako ništa drugo,
kao i u sportu, da biste mogli određene pokrete da izvedete. Dakle, to zahteva previše truda i rada da bi neko to sad ulago i možda nikada naplatio to. Ali imate mogućnosti da se prezentujete? Jeftinije otići u kladionicu, popuniti tiket i uzeti neke pare. Mislim, da vam kažem, deco, škola vam ne treba uopšte. Idite u kladionicu. Nemojte tako, Marko, od janog jutra, uz jutarnju kafu da to promovišete. Ja insistiram na toj umetnosti, to koliko je važno, a vi tako. Ma kaki važno, šta vam pada na pamet? Ali je li ima gde stvarno o takve predstave? Evo, ipak 44. ti festival po redu. Ima interesovanja. Da vam kažem, ima interesovanja. Treba doći na te predstave i videti da je tu, kada prođe prva predstava, pošto oni imaju svake večeri dve monodrame i jednu pantomimu između, kada prođe ta prva monodrama, koja počinje u 7 uveče, u publici vam ostane otprilike trećina do četvrtine popunjenih kapaciteta. Nažalost, dakle, ljudi dođu u 7 da pogledaju nešto, posle odu kući na večeru ili na dnevnik ili na ne znam šta drugo. U život. U život to izađu, jeste. Ta publika nije toliko mlada kao što se čini. Recimo, zanimljivo je da je mnogo mlađa publika na Beogradskom jazz festivalu nego na festivalu Monodrama i Pantomima. Dakle, to su manje više isti ljudi koji dolaze i tu treba nešto preduzeti. A šta konkretno? Ne znam. Ja skidam kapu festivalu prvo što postoji toliko godina i svima koji su taj festival pomogli, pre svega, dakle, opštini Zemun, koja je osnivač tog festivala. Moram se zahvaliti i gradu Beogradu koji je pomogao ove godine našu konferenciju. Bez njih ne bismo uspeli da dovedemo sve te ljude i ne bismo mogli da pružimo, recimo, sve te radionice koje su bile besplatne, da budu besplatne za ljude koji su dolazili na te radionice. Treba, taj festival, ono što moraju da razumeju ljudi koji se bave festivalima generalno, dakle, ne oni sa stručnog aspekta, nego oni koji to finansiraju, festivali moraju da žive tokom cele godine. Dakle, festival Monodrama i Pantomime u Zemunu bi morao da ima možda svoju školu Monodrama i Pantomime, koja bi povremeno radila neke radionice tokom godine, i radionice Monodrama i radionice Pantomime. Pa da vam kažem, sve je moguće. Sve je moguće. Za to ne trebaju neke basnoslovne pare. Ali ima neko, osim vas, ima još ljudi koji bi mogli da rade sa tim mladim ljudima. Kako da ne? Imate Ivicu Klemenca koji ima toliko znanja koje praktično sve nas na neki način obučavao. Bilo kad smo ga gledali 80. godina na RTS-u, na televiziji Beograd, u stvari tada, njegove te pantomimske minjone. Tu je Ferit Karajica, koji je meni predavao posle Maksa Jankovića i koji mi je pomogao isto da odem u Francusku, koji ima fantastično znanje. On je bio u školi Žaka Lekoka, gde se puno rade maske, bufoni, komedije de l'arte, dakle, žanrovi koji uopšte nisu zastupljeni u srpskom pozorištu, a koji bi mogli da imaju fantastičnu publiku, jer su zabavni, komedija u pitanju, svašta s tim može da se radi. Imate razne ljude koji bi mogli, koji su prolazili neke škole, imate nemali broj, ja troje, četvoro, petoro njih znam koji predaju u Londonu, u nekim školama u Americi. Dakle, te ljude bi, mi bismo mogli da ih dovedemo na dve nedelje, na primer, tokom godine da održe master klas glume na engleskom, na primer, ili neki, ili Šekspira, ili Beketa ili nekog drugog. Dakle, postoji mogućnost. Imamo baletski igrače naše koji bi, siguran sam, vrlo rado se odazvali da održe neki master klas klasičnog baleta, savremenog baleta, nečega. Dakle, postoji potreba za time, postoji tržište. Bili bismo jedini u regionu, što se danas je popularno reći region, dakle, jedini u bivšoj Jugoslaviji koji bi to radili. Toga nema ni u Hrvatskoj, koliko znam, ni u Sloveniji. Naravno, oni su otvoreni, deo su Evropske unije, tako da kod njih stvari i dolaze. Kod nas ne, mi smo tu negde, negde. A dobro, da li u nekoj zemlji se posebno neguje pantomima, gde je onako najjača škola što se toga tiče? Da vam kažem, ne možda ne u tom nekom smislu da oni baš neguju, ne znam koliko, ali vi imate katedre za pantomimu, pantomimsku glumu ili neverbalno pozorište, kako gde se zovu, ali isto je.
imate zasebne katedre od katedri za glumu, na primjer, u Stokholmu, na njihovoj akademiji državnoj, ja sam tamo držao master klasove, u Sofiji i tamo sam radio. Oni imaju, dakle, odvojenu katedru za pozorište pokreta, gde imaju dva programa, jedan je pantomima, drugi je ples. A znači, ples i pantomima su zapravo vrlo vezani? Vrlo su vezani. Vrlo su vezani. Meni je jako teško da odvojim jedno od drugoga i izbegavam da stavljam. Ljudi se danas trude sve da stave u neku fiočicu i kažu ovo je savremeni balet, a ovo je modern balet. Joj, razlike, drastične, što kažu. A ovo je, ne znam, jazz balet, a ovo je ovo. Ovo je zatvoreno, a ovo je otvoreno. Ovo ide malo na napred, a ovo ide na gore, a težište doje, mislim, kako da vam kažem. Vidi se da je Marko jako upućen. Sve to izniklo iz istog, izniklo iz potrebe. Jeste, iz potrebe čoveka da se kreće, da ispolji svoje emocije i da nam ispriča neku priču. Pantomima je isto to. Dakle, ajme sad povucite crtu između pantomime i drugo, recimo, koliko ja znam, Žizela je pisana kao pantomimski balet, ne kao balet klasično. Žizela Adolfa Adama? Da, dakle, nije pisana kao balet, na primjer. Koliko ja znam. Jeste, pisana je kao pantomima. A deli? Pa to nismo znali. Pa su onda neki vajni koreografi nisu znali kako se radi pantomima, pa od toga napravili klasičan balet, na primjer. Koji je vrlo popularan. Jeste. I kod nas i u svijetu. Ali niko ne zna tamo kad uzme libreto da pročita, tamo u podnaslu piše pantomimska igra. To nismo, to ne znamo, ni mi, baletski igrači, evo, otkrili ste nam nešto. Dakle, to, kako da kažem, treba, i drugo, to se razume svuda u svetu. Treće, ako pomešate, kao što Gruzini to rade, ja sam 90. neke godine, četvrte, pete, pravio predstavu, zvala se Čekajuće nebo, gde sam imao i pantomime, i klasičnog baleta, i klorneraja, i folklora našeg, to je bila lepa jedna predstava, kad bismo to izmešali, mi bismo s tim mogli da putujemo po celom svetu. Dakle, mogli bismo počnemo da izvozimo našu kulturu. Mi uporno hoćemo da izvozimo, ne znam, tenkove, automobile koje i ne znamo da napravimo i ne znam, sada evo počet ćemo da izvozimo i avione, to je potpuno nevjerojatno, ali da smo živi i zdravi. Umesto da izvozimo kulturu, mi izvozom kulture prvo bismo doneli neke pare u kulturu Srbije, ljudi bi mogli malo lepše da žive, a drugo, izvršili bismo određeni uticaj, kao što nama izvoze uporno kulturu. Vi time, to se zove meka diplomatija, vi time u stvari vršite određeni uticaj i ostvarujete određeni uticaj u nekim drugim društvima. Nama je to na tacni. Za male pare. Stalno, mislim, pominjali ste sad u ovom razgovoru da ste radili sa ljudima, sa mladim ljudima na nekim fakultetima. Je li to znači prošlo vreme ili trenutno može raditi? To znači prošlo vreme, trenutno ne. Trenutno sam slobodni umetnik, od aprila meseca sam se vratio. U te vode ne mogu da kažem da mi ne prijaju. Naravno... Prijaju ili ne? Prijaju mi, da. Veći je rizik u kući jer nemate stalne prihode, ali... A to sam htela da pitam, kako je zapravo u Srbiji biti slobodan umetnik? Da vam kažem, ne mogu da grdim Srbiju, stvarno. Kod nas, recimo, udruženje dramskih, vi ostvarujete preko udruženja dramskih umetnika koji ima ugovor sa gradom Beogradom. Ako ste u Beogradu, a ima, koliko ja znam, i sa nekim drugim gradovima i opštinama u Srbiji, meni praktično grad Beograd, kao i ne znam koliko stotina dramskih umetnika, plaća socijalno penzijono i ostalo, doduše minimalac, lepše bi bilo da plaćaju za prosečnu platu nego za minimalnu, ali ajde, to znači da će mi penzija biti smešna. Kad dođem do penzije. Smešna je penzija i umetnika koji su stalno zaposleni. Ali recimo toga nemate u svijetu. Dakle, ta rešenja koje smo mi nasledili iz socijalističke Jugoslavije, vi tih rešenja uglavnom nemate u svijetu. Tako da ja ne mogu da kudim i da grdim, ne dobijamo mi neku mesečnu apanažu, kao što, na primjer, se dobija u Francuskoj njihov taj asedik čuveni. Vi morate da dokažete ugovorima, a samim tim da su vam plaćeni doprinosi državi, dakle da je poslodavac platio doprinose, da ste radili, slagaću vas, na primjer, 900 sati u poslednjih 18 meseci i onda vam se izračuna prosek tih para koje ste dobili i vi onda imate prava u trenucima kad ne radite određeni broj meseci ili nedelja da primate deo proseka tog koji vam je izračunat kao pomoć da preživi umetnik do sledećeg posla.
Dakle, to je jedno od rešenja, opet, socijalnih koja pomažu umetnicima i tu jednoj kapitalističkoj zemlji kako je Francuska. Promaklo mi je tokom razgovora što se tiče radionice klovnova. To ste pominjali nekoliko puta. Koliko je to onako potpuno drugačije, ajde specifično, posebno namenjeno zapravo deci? Ne. To je namenjeno klovnovima, odnosno ljudima koji žele da budu klovnovi, jer kod nas, kad kažete klovn, pomisli se odmah na dobro našminkanog, sa pristojnim kostimom i kineskom perikom, šarenom, koji pravi balone ili tako nešto, izvodi neku komičnu magiju ili tako nešto. Klovn nije to. Dobro. Šta je klovn? Da se razumemo. Klovn vam je, i moj profesor Bajčetić je to govorio isto, to vam je, on je na vrhu te piramide komičnog žanra. Dakle, iznad klovna u tom komičnom žanru nema dalje. To je vrh vrhova. Dakle, taj čovek mora da bude i akrobata i da zna da peva i da glumi i da zna da glumi u tragičnim predstavama i sve to i da zna da uhvati čoveka da vidi u deliću sekunde ko je kakav da bi mogao da se poigra sa njim, da ima taj kontakt sa ljudima, da bude vrhunski glumac i vrhunski komičar, to je klovn. Pa da, to smo, sad ste nam dali zapravo pravu definiciju. Da, recimo vi imate školu, imate fakultet za klovnove koji traje 5 godina u Moskvi. Imate u Ukrajini, oni su nam bili prošle godine gosti, imali su najbrojniju delegaciju, ove godine je bila najbrojnija iz Izraela, to je sada strukovna škola, dakle, bila je viša škola, nije kao u Moskvi akademska. Za cirkus i umetnost varijetea, gde takođe, na primjer, imaju katedru odvojenu za pantomimu, gde možete da učite i za klovnove. Dakle, nije to, kod nas se sve to olako shvata. Daću vam samo primjer našeg shvatanja prepisivačkog iz prošlosti i to je nešto o čemu smo raspravljali na našoj konferenciji. Govorili smo o statusu pantomimičara i uopšte glumaca i umetnika izvođača u svetu. Kod nas imate primer da potpuno protivno dokumentu Međunarodne organizacije rada, dakle, nomenklaturi, zanimanja i profesija, dakle, u svetu, dokumentu na koji se naš dokument poziva, vi imate pantomimičare svrstane pod istu šifru, pošto sve mora se šifrira i onda kad vam popunjavaju tamo u PIU za poreze, doprinose i to sve, za osiguranje, onda vam stave šifru. Kaže pantomimičar, onda vam stavi šifru. E, po tom istom šifrom se nalaze pantomimičari, striptizete, igrači u noćnom klubu i, čekajte, opsenari i cirkuski krotitelji divljih životinja. Dakle, ako bih se izjasnio kao pantomimičar u ovoj zemlji, ja bih onaj koji čita neki dokument gde je to navedeno brojčanom šifrom, šifrom u ciframa, on ne bi znao da sam ja pantomimičar ili striptizeta. Pa isplatilo vam se više ovo drugo. Verovatno. E, sada, ono što pokrenuli smo mi sad inicijativu sa našim udruženjem dramskih umetnika, da se to promeni, da se pantomimičari svrstaju pod istu šifru kao glumci, jer je tako i u međunarodnom dokumentu na koji se naš dokument poziva. Dakle, čak nisu ni preveli kako treba, nego su prepisali iz vremena Jugoslavije, to su stara dokumenta bilo iz vremena cirkusa Medrano i firme koja se zvala Adria, koja je dovodila cirkuse kod nas, gde se smatralo da su pantomimičari deo cirkusa ili deo ulične zabave. Pantomimičari to nisu i njima je potrebna visoka škola, kao i svim drugim glumcima. Oni samo najčešće ne koriste glas i reč. Ne znači uvek. Da, hvala Marko. Evo, znači pričali smo o tom festivalu pantomima, ali Boga mi ukazali na ovo što je mnogo važno i što je mnogo bitno. I drugoj svetskoj konferenciji o pantomimi, što mi je jako važno da naglasim, koja se desila kod nas u Beogradu paralelno sa festivalom Mondrian i Pantomima. I evo nešto smo rekli, ovo je jako važna stavka koju ste na kraju ovog razgovora pomenuli što se tiče umetnika, glumaca, konkretno pantomimičara.